Ministarstvo zdravlja proglasilo juni za nacionalni mjesec mentalnog zdravlja. Zato večeras i govorimo o tome koliko je korona uticala na naše mentalno zdravlje. Nekako posle korone došao je rat u Ukrajini, govorimo i o majmunskim boginjama. Stresne situacije jedna za drugom, mnogo razloga da se ovaj mjesec proglasi baš tim mjesecom kome brinemo o našem mentalnom zdravlju. Na koji se način to obeležava ovdje i kod nas u Nišu? Govorit ćemo o tome večeras, govorit ćemo o tome kako je u svetu, koji su poremeći koje je korona ostavila na naše mentalno zdravlje. Naša gošća večeras, magistar dr. Violeta Slavković, načelnik odeljenja na klinici za psihijatriju Univerzitetskog kliničkog centra Niš. Dobroveče, dobrodošli. Hvala što ste izdvojili vremena za naše gledalce. Ovo je tema, nažalost, veoma aktuelna zbog cele situacije koja se desila i hvala vam baš zbog toga što ste to večeras ovdje sa nama da progovorimo o cijeloj ovoj priči. Hvala Miru i vama što ste me pozvali. Ja volim da dođem u vašu emisiju uvek. Uvek imate aktuelne teme i uvek... Tako je. Evo, da počnemo baš od toga, kako je kod vas na klinici, eto, kažem, kako se obeležava se ovaj mjesec koji baš posvećen mentalnom zdravlju? Prvo, ovaj mjesec moram da skrenem pažnju da je dan mentalnog zdravlja od ranije, od kada je bio ranije 10. oktobar i to je svetski dan mentalnog zdravlja. Međutim, ove godine je Ministarstvo zdravlja Republike Srbije proglasilo mesec jun 2022. godine kao ceo mesec mentalnog zdravlja, upravo zbog toga što su se nakon sagledavanja analize celokupnog ovog zdravstvenog sistema tokom prethodnog perioda pandemije COVID-19, analizom pokazalo se da je osim naravno povećanja broja pacijenata koji su bili bolovali od infektivnih bolesti, na drugom mestu je povećanje broja obolelih od različitih vrsta mentalnih poremećaja. Pogotovo sada u periodu kada možemo da kažemo da korona nekako jenjava, barem ovaj talas, u porastu su broj obolelih od korone je u padu, ali je broj obolelih od bilo koje vrste mentalnih poremećaja sve veći i veći. Pritisak na psihijatrijsku zdravstvenu službu je veliki, zaista u svim psihijatrijskim ustanovama u ovom gradu i u Srbiji, mogu slobodno da kažem i u celom svetu, tako da je prosto analiza aktualne situacije pokazala potrebu za posebno skretanje pažnje na zaštitu mentalnog zdravlja i kako možemo u tom sektoru malo više da pomognemo stanovništvu. U tom smislu, ovog juna meseca, koji je jun mesec zaštite mentalnog zdravlja, nacionalni, mi smo ispred naše klinike organizovali različite vrste akcija, pre svega na sajtu Urgentnog kliničkog centra Niš može se naći i sajt naše klinike gde su predstavljene sve akcije kojima ćemo se mi baviti ovog meseca, kao i sve aktivnosti kojima se inače klinika za psihijatriju bavi. Tu možete naći različita pitanja i odgovore, znači za brzu samopomoć ili tako dalje, pitanja kome se možete obratiti ukoliko je neki problem nastao akutno i tako dalje. Taj sajt je javan, dostupan je svima, tako da stanovništvo može da se informiše i preko sajta UKC-a Niš, a vezano je za kliniku za psihijatriju. S druge strane, ono što posebno ovako imam potrebu da naglasim, to je da će u subotu naša klinika, klinika za psihijatriju UKC-a Niš, imati svoju prezentaciju na dva mesta u gradu. Imaćemo štandove na kojima će biti naši mladi psihijatri, kreativan tim uopšte koji se je bavio celom ovom pričom. Imaćemo kontakte sa stanovništvom, delit će se flajeri, davati pitanja i odgovori na različita pitanja, sve što interesuje stanovništvo. Praktično uputit ćemo ih šta i kako dalje, znači obzirom na celokupnu situaciju.
a takođe je bitno da kažem da će jedan štand biti kod Kalče u Pobedinoj ulici u periodu od 13.30 do 16.30, a drugi štand takođe klinike za psihijatriju biće u parku Svetog Save sa početkom u 10.30 časova. Tako da svo stanovništvo, sugrađani naši, ukoliko imaju bilo kakve pitanje i odgovore, ukoliko i nemaju nikakve pitanje i odgovore, ali prosto imaju znatiželju šta i kako dalje, dostupni smo, ceo stručni tim klinike za psihijatriju sa lekarima, specijalistima, sestrama, tehničarima, kliničkim psiholozima, socijalnim radnicima, svi ćemo biti tamo i moći ćemo da imamo ovako, da kažem, blizak kontakt sa odgovorima na sva pitanja koja nam budu postavljena. Sad, u Srbiji je urađena prva nacionalna studija o proceni mentalnog zdravlja. Šta je pokazano ispitivanje i gde smo mi, odnosno da kažemo, na svet, pošto je jednostavno korona bila pandemija, sve je zahvatilo u svetu? Jeste. Prvo nacionalno istraživanje takođe na nivou, to je pod pokroviteljstvom Ministarstva zdravlja i Ministarstva nauke. Urađena je prva studija sa analizom praktično mentalnog zdravlja i u prethodne dve godine, naravno komparacijom tih rezultata kako je sada bilo tokom korone, a u odnosu na period pre korone. I neki prvi preliminarni rezultati koji su sada dobijeni ukazuju na to da se mi kao stanovništvo i uopšte naša reakcija na stres, kao što je bila korona i sve ono što je ona sa sobom nosila, ne razlikujemo bukvalno od rezultata dobijenih, na primjer, bukvalno identični rezultati su dobijeni i u Engleskoj i u Belgiji i maltene u ostatku Evrope u ovim razvijenim zemljama, što će reći da smo svi bili, ceo svet je maltene bio u jednoj istoj priči. Dok s druge strane, rezultati koji su dobijeni su poprilično poražavajući i ukazuju na značajan procenat, na 15,3% je povećan broj obolelih od psihijatrijskih bolesti, mada ukoliko ćemo ovako iskreno, obzirom na priliv pacijenata u ordinacijama, ja mislim da je taj broj još značajno i veći od toga. Ako samo uzmemo u obzir da je 15% našeg stanovništva otprilike negde 700.000 novo obolelih u odnosu na prethodne koji su već imali neki psihijatrijski poremećaj, to je itekako značajna brojka i značajan broj ljudi sa kojima treba raditi i kojima treba pomoći. Uopšteno, ti rezultati, osim što su pokazali da je značajno veći broj pacijenata obolelih od mentalnih poremećaja, takođe su dali klasifikaciju koje vrste poremećaja su posebno ovako ovog trenutka nama u fokusu, a obzirom da je to bila toliko jedna opširna studija koja je koristila kao bazu podataka sve prijave obolelih iz instituta Batut, zatim online su ankete bile po ovim, kako zove, društvenim mrežama, zatim podataka iz elektronske dokumentacije koju imamo u okviru IZIS-a ili već bilo kog operativnog sistema i zdravstvenih ustanova. Hoću da kažem da je apsolutno jedan relevantan uzorak stanovništva obuhvaćen ovim ispitivanjem. Tako da značajni rezultati iz tog istraživanja tek će se u buduće objavljivati i oni nam govore ne samo o tome koliko i šta se zapravo desilo kao tokom pandemije COVID-19 vezano za naše mentalno zdravlje, nego, kažem, tu ima i nekih interesantnih elemenata po tipu kakvi smo kao ljudi, koliko verujemo u teorije zavere, jer svi znamo da je vezano za to bilo različitih ovako predrasuda, komentara i tako dalje. Pogotovo kad se pojavila vakcina. Posebne su teorije zavere bile vezane za sam virus COVID-a, posebne za vakcinaciju i tako dalje. Znači, kažem, jedna komparativna analiza, vrlo obimna, jedna istraživačka studija
zaista detaljna, iz koje ćemo moći zaista da dobijemo krajnje validne podatke i u skladu sa tim praviti neke nacionalne smernice šta i kako dalje. To je tema koju ćemo se, mislim, vraćati i kasnije, možda ćemo očekati o tome, zato što je aktuelna, a i kad već postoji ta istraživanja, bit će zanimljiva sigurno i za naše gledalce da čujemo još jednom kako je to sve bilo, da malo više zanaliziramo kako su ta istraživanja izgledala. Ono što me također interesuje, to je da li je korona, da kažemo, direktno ostavila posljedice na mentalno zdravlje. Mi nekako govorili smo uvek o tome da je korona ostavlja posljedice na srce, na pluća, ali kad je u pitanju mentalno zdravlje, odnosno mozak, da li je tu direktno korona ostavila neke posljedice? Jeste, i tekako. Takođe, znači, prvo, i ono što bih mogla da kažem vezano za ovo pitanje je da, recimo, ako se svi setimo sa početka korone, šta nam je bilo najavljivano kao prvi simptomi na koje treba obratiti pažnju, a to je bilo, osim povišenje temperature i kašlja, kao treći najvažniji simptom bili su gubitak čula, mirisa i ukusa. Čulo, mirisa i ukusa, kao što svi znamo, deo su centralnog nervnog sistema i to i tekako govori o tome da je centralni nervni sistem zapravo jedan od sistema organa koji je bio prvi zahvaćen tim virusom. U skladu sa tim, zaista može da se, a u skladu opet i sa zapažanjima, da kažem, koje imamo svakodnevno iz, što sa klinike, što iz ordinacije u okviru specijalističkih ambulanti, može se napraviti neka podela, klasifikacija poremećaja, koje grupe psihičkih poremećaja su bile zastupljene u kom vremenskom periodu. Te tako možemo reći da su na početku pandemije COVID-19, a otprilike ovo da kažem neka naša zapažanja koja mi imamo iz naših ordinacija, otprilike se i poklapaju sa onim istraživanjem prethodno pomenutim nacionalnim koje je dalo maltene iste rezultate. Tokom prvih dana pandemije COVID-19, znači ako govorimo o toj prvoj godini pandemije COVID, tada su bila u porastu sva stanja vezano za sve vrste anksioznih poremećaja pre svega, što je opet nekako logično, obzirom da su svi bili u šoku sa novonastalom situacijom, imali smo one periode lockdowna, kad je bila smanjena komunikacija, znači savjetovano izbjegavati što više komunikacije sa drugim ljudima, udaljenost i tako dalje. A u skladu sa tim opet sad idu neki prateći problemi tipa izolovanost, samoća, kod starih osoba nemogućnost nabavke, oni su imali najduže periode lockdowna, nabavke hrane, lekova, tako je, elementarnih sredstava za život, izostanak komunikacije sa ljudima koji su im bili mili, dragi, tako da, opet, a s druge strane, strah od same bolesti koja je tog trenutka bila apsolutna nepoznanica, osim toga što smo se svi plašili jer smo znali da je visoko smrtonosna bolest, nije bilo ni vakcine u početku u tom periodu, znači nije postojao psihološki način, neki razlog da sami sebi kažemo, ok, bit će bolje, sve je bilo potpuno poražavajuće što u tom trenutku moglo da se čuje, tako da su zaista anksiozni poremećaji u tom prvom periodu, u prvoj godini pandemije COVID-19 bili u značajnom porastu. Kad kažem anksiozni poremećaj, tu se misli na sve vrste strahova, strah od bolesti, strah od zaraze, obsesivni simptomi, obsesivni pre svega u smislu čak patološkog pranja ruku, potrebe za čistoćom i tako dalje, strah od smrti, strah od bolesti, strah od finansijske propasti, od gubitka dragih ljudi i tako dalje. Znači sve vrste anksioznih poremećaja su zaista tada bila u značajnoj ekspanziji. S druge strane, ako sada pričamo isto o tom periodu, pacijenti koji su bili oboleli od COVID-19, kao posebna grupacija ljudi koji su bili u bolnicama i tako dalje, to su bile tako teške kliničke slike koje su karakterisane ne samo, kažem, infektivnim sindromom samim po sebi, nego je tu i tekako bilo puno delirantnih stanja,
što je i tekako ukazuje upravo na tu neurotoksičnost virusa. S treće strane, sad kako je prolazilo vreme, virus koji je, konstatujemo, znači neurotoksičan, vezano za tu temu i naša klinika je u maju mesecu imala značajan broj objavljenih radova, prikaza slučajeva sa upravo takvim stanjima na našem nacionalnom psihijatrijskom kongresu koji je bio održan maja meseca ove godine u Beogradu, gde su takođe pravljene analize i presek tog nekog stanja i, kažem, opet sa planom terapijskih smernica, šta i kako dalje lečiti, obzirom da je ovo jedno potpuno nova bolest, potrebno je sagledati problem od definicije pa nadalje do terapije i tako dalje, zauzeti terapijski plan nadalje kroz vreme. Sada svi ti pacijenti koji su preležali COVID, ono što možemo da vidimo sada je da su ne samo pacijenti, da kažem, čovečanstvo u celini, svi mi, nekako smo prošli kroz tu fazu najvećeg stresa i nepoznanice korone same po sebi. Mnogo, veliki broj ljudi je preležao koronu. I nekako smo svi uspeli, celo čovečanstvo praktično, da se adaptira na tu situaciju, tako da sada ono što dominira kao porast mentalnih bolesti u psihijatrijskim ordinacijama više nisu stanja vezana za stres sam po sebi, kažem, on je sada smanjio dejstvo sa svoj uticaj, ali su sada i te kako izražena sva ona stanja koje imaju, koja se mogu vezati za posledice ljudi koje su preležali na koronu i tog uticaja neurotoksičnog virusa na sam mozak. Tako da sada imamo veliki broj obolelih od pacijenata od psihoorganskih poremećaja. Kad kažem psihoorganski, to je upravo telesna bolest, organska, koja ostavlja uticaj na mentalno zdravlje pacijenta. Znači, veliki broj pacijenata, čak i onih koji nemaju značajan ili jasno definisan problem nekog psihičkog poremećaja posle preležane korone, žale se na izostanak koncentracije, pažnje, da ne mogu da budu u fokusu, da im je pamćenje mnogo gore nego što je bilo ranije i tako dalje. Opet, možemo da pričamo i o trećoj grupi ljudi koji su sad pod povećanim rizikom za psihičke bolesti, a to su svi oni koji su imali gubitke tokom perioda pandemije COVID-19, pardon, jer ja mislim da je svako od nas izgubio tokom pandemije nekog milog i dragog, znači da li je to prijatelj, komšija, član porodice ili tako dalje, a ti gubici su opet vezani za periode žalovanja koji idu posle toga i za značajan broj novo obolelih od depresije kao poremećaja. Tako da kažem, sve to u sumi i tekako povećava značajno novo obolele osobe od bilo koje vrste mentalnih poremećaja i tekako jesu značajan povod da se makar jedan ceo mesec posveti mentalnom zdravlju. Mislim, kao što ste rekli, korona je bila i okidač za razne druge bolesti, a i sama je baš ostavila posledice. Ono što mene interesuje, kroz istoriju, ono kad pogledamo, bile su brojne pandemije, mislim, i ovo prva, i španska groznica je bila, i druge su bile, ali da li je ipak tako ostavilo sve to posledice kao što je, recimo, korona? Ono što sam ja mogla da pronađem na internetu, nekako čini mi se, nekako ljudi su nekada shvatali da je to normalno stanje i pandemije i sve, pa smo se nekako svi ušuškali da ipak je ovo 21. vek, neće tako nešto da se desi, jedan put nam se ovo sve desilo. Da li je to zbog toga bio dodatni stres za sve nas? Odnosno, one ranije, da kažemo, pandemije koje su postojale. Jeste dodatni stres, ali s druge strane, da kažem, u ovoj eri
našoj mogućnosti pružanja informacije i podele i razmene informacija na zemaljskoj kugli, praktično širom sveta, što veći broj informacija pruža nam veće mogućnosti za znanja o nekom problemu, ali isto tako i veći broj briga, jer je tu bilo i tekako mnogo dezinformacija. Ja zaista kod ovih prethodnih epidemija koje ste naveli nisam primetila da je toliki broj i informacija i dezinformacija bio prisutan kao što je bilo vezano za koronu. S treće strane, sama nepredvidivost ovog virusa, koja, kao što možemo da vidimo sami, znači ukoliko pogledamo unazad, jeste nešto što izaziva dodatnu zabrinutost, a i u svim tim prethodnim bolestima, infektivnim, zaista nije bio ovoliki broj obolelih kao što je to bilo masovno tokom pandemije COVID-19. Tako da i tekako ovde jeste bilo više mesta za strah. S treće strane, ako ćemo opet sve te epidemije prethodne, to su bile epidemije, nisu bile pandemije. Znači, sama činjenica da je nešto prozvano pandemijom podrazumeva i veći broj zastupljenosti teritorija. Znači, ovo je nešto što je bilo vezano za ceo svet. Apsolutno sve je bilo nepoznato, sve je bilo strašno. Kažem, nikakvih pozitivnih informacija, bar u početku, nismo mogli da imamo vezano za celo ovo stanje. E sad, valjda što postoje sad i društvene mreže, pa su svi tu bili aktivni, internet, sve to, nekako mi smo imali, da kažem, u onom početnoj fazi, kada još nije ni vakcina čak nije pronađena, imali smo reakcije, možemo da podelimo na dve vrste. Bili su oni ljudi koji su se strašno uplašili od svega toga i izbezumljeni su malte ne bili, o tome ste vi i pričali, a druge strane, mi smo ljude koji su jednostavno odbili da to uopšte postoji. Kao od tih zavara, neka svetska zavara, do toga to apsolutno je beznačajno, nije strašno. Mislim, vi su se tako jedan put polarizovali, podelili su se na dve grupe ljudi, na ove koji apsolutno sve slušaju i plaše se, do ovih apsolutno odbijanje. Da li je ta reakcija odbacivanja bolesti u stvari neki način reakcija na strah? Jeste, to je takav fenomen. To negiranje bolesti, da. Tako je, to je jedan od vidova mehanizama odbrane samo po sebi, ali ne samo da je, kod nekih ljudi to može biti mehanizam odbrane, dok kod drugih može da bude zaista jedno uverenje da to ne postoji. S druge strane, ukoliko je to jasno definisano kao uverenje, da ja, u smislu, moj princip je ja u to ne verujem, verujem u nešto drugo, to već onda i tekako mnogo toga govori o mentalnom sklopu same osobe u smislu ne samo karakter ili određene strukture ličnosti, nego i kakav je vid obrade informacija kod neke osobe. A ako smo već kod toga, kažem, ovo nacionalno istraživanje koje nisam prethodno imenovala, to istraživanje se zove COVID to Soul, COVID za dušu, ovo nacionalno istraživanje, znači analiza mentalnih poremećaja, je recimo objavilo podatke vezano već baš za ovo vaše pitanje, gde su podaci zaista poražavajući, gde je bar meni bilo prosto neverovatno da 50% stanovništva je ambivalentno bilo u odnosu na celu ovu priču. Kad kažem ambivalentno, ili ih ne interesuje, nemaju neki jasan stav, ili ako imaju stav, više su naklonjeni da veruju da upravo to, da virus ne postoji, da je to neka teorija zavere, da je izmišljeno i tako dalje. Dok s druge strane, ovih 50% koji su ostali, koji su bili jasno opredeljeni, 30% njih je verovalo zaista ono što se pričalo, što su bili saveti lekari i tako dalje, verovalo i u vakcinaciju samo po sebi, a 20% njih je bilo sa jasnim stavom verovanja u teorije zavere. Tako da mi imamo, znači to je podatak vezano za Srbiju, a kažem, opet se i ovaj podatak između ostalog ne razlikuje mnogo od Engleske, Belgije i tako dalje. Nije to, da kažem, srpski specijalitet, nego očigledno ljudi imaju takve mehanizme reakcije da je maltene, znači u sumi, oko 70% stanovništva
ne verovalo svemu ovome, a dok je samo 30% zaista postupalo onako kako treba i u skladu sa savetima. S treće strane, opet je u tom istraživanju objavljeno i struktura ličnosti sad tih ljudi koji su u kojoj grupaciji više zastupljeni, te tako se došlo do rezultata da su u sve to više uključeni pod broj 1 muškarci, osobe muškog pola, pod broj 2 osobe niskog nivoa obrazovanja. Zaista, mislim, istraživanje koje je krajnje verodostojno je pokazalo da intelektualci više veruju u ono što jeste prava informacija i tako dalje. Ovo je nešto što je prilagođeno čak ljudima koji imaju završenu osnovnu školu ili manje i već ljudi koji su skloni takvoj nekoj, da ne kažem, paranoidnoj obradi informacija, ali jednostavno ljudi koji su po prirodi nepoverljivi, po strukturi ličnosti svoje. Tako da je 70% stanovništva, nažalost, na toj strani. E sad, ono što možemo da nađemo kad gledamo, čitamo novine, odemo na internet, to je veliki broj suicida, zatim fizičko nasilje u porodici, pogotovo u porodici, ta agresivnost, da su to ti posttraumatski stresovi, u stvari odgovorni za sve to, čini se kao da su ljudi nekako izgubili neko osjećanje i saosećanje sa drugima, nekako ta agresivnost nam se strašno pojačala. Jeste. I pre svega agresivnost je, opet što je da kažem, ovo je sad moje kliničko zapažanje, agresivnost je sve izraženija u mlađoj populaciji ljudi. Kad kažem mlađoj, to su ljudi ranih 20-ih godina ili čak adolescenti 17, 18, 19 godina, tako dalje. Jeste sve to pojačano. Znači, mi smo konkretno na klinici za psihijatriju tokom prvih nekoliko meseci pandemije COVID-19, kažem, kad je baš bilo ono situacija ekstremnog stresa sa svim onim lockdownima i tako dalje, mi smo imali nezapamćeno veliki broj prijema na kliniku pacijenata koji su imali pokušaj suicida i to su bili ekstremno teški, čak bizarni pokušaj suicida. Znam da smo tada za 2 meseca imali preko 40 pacijenata sa teškim pokušajem suicida. I taj nivo suicidalnosti jeste i sad malo povišen u odnosu na ono, recimo, što je bio standard za godine pre korone, ali ne više toliko kao što je to bilo sa početka pandemije. Međutim, ono što opet sad kažem s druge strane jeste u porastu, to su parasuicidne radnje takozvane, znači i postupci samopovređivanja na bilo koji način, koji su i te kako zastupljeni u mlađoj populaciji, očigledno da kažem te osobe, da je to zaključavanje, ta socijalna izolacija na njih najviše uticala da na takav način pre svega ispoljavaju svoje psihološku vulnerabilnost upravo kroz poremećaje ponašanja. To su poremećaje ponašanja u vidu agresivnog ponašanja, parasuicidnih radnji. Takođe je zastupljen, u porastu je broj obolelih od, koji konzumiraju bilo koju vrstu psihoaktivne substanci, pre svega alkohol, što je opet takođe najveći broj novoobolelih upravo u toj populaciji mlađih ljudi u ranim 20. godinama. I u konačnom, ako ćemo, i činjenica da sva ta, da kažem, naša deca su imali periode kad nisu išli u škole, kad im je, to definitivno mi je hvalila i socijalizacija i mogućnost da razviju empatiju, hvalilo im je druženje, a onda su, da kažem, se praznili na neki drugačiji način kroz jedne ovako nesvrsishodne, dezorganizovane radnje i akcije i tako dalje. Tako da nasilno ponašanje jeste u porastu, ali ne bih mogla da kažem da je to samo, da se pre svega odnosi na nasilje u porodici, a i ako je u porodici, opet je od dece prema roditeljima, ne toliko između partnera. Partnersko nasilje je bilo u ekstremnom porastu, opet u tim periodima lockdowna kad su
svi bili stisnuti u svoje kuće ili se bar tad više primećivalo pa je veći broj slučajeva, da kažem... Došlo problemi do izražaja. Tako je, znači bili prijavljeni da su mogli da se evidentiraju negde kao takvi. Napravimo pauzu da pogledamo reklame pa da nastavimo razgovor. Evo, kao što sam rekla na početku emisije, juni je nacionalni mesec mentalnog zdravlja. Koji su najčešći problemi, koliko je korona ostavila posledice, o tome večeras razgovaramo. Možda mi interesuje, da li se sada pacijenti više javljaju, da li smo se, da kažemo, malo oslobodili tog tih predrasuda kada su u pitanju psihijatri? Uvijek smo nekako lakše išli kod kardiologa nego kod vas, to je činjenica. A da li su li sad počeli da traže pomoć sada posle korone? I koji su problemi s kojima se oni sad obraćaju? Pa pomoć se sve više i više, sve otvorenije, da kažem, traži u psihijatrijskim ordinacijama, s tim što to ja konkretno ne bih povezala samo sa koronom, naravno ljudi koji su oboli zbog bilo koje od ovih faktora vezano za koronu se i tekako javljaju, ali ako gledamo ovako opštu populaciju, zaista tu ima više otvorenije pristup psihijatrijskoj ordinaciji nego što je to bilo ranije. Ljudi, inače, mislim, niko ne voli da ode kod doktora uopšte, ide samo kad nešto nije dobro, što bi ljudi rekli kad ga muka na to natera. Ali imam utisak da su od vekada, od svih mogućih specijalnosti koje postoje, nekako najomraženiji bili upravo psihijatri, stomatolozi, možda ginekolozi, kad su u pitanju žene. Niko ne voli da ide kod psihijatra i svi to izbjegavaju, ali ipak se sve to, da kažem ovako, omasovljuje, što mislim da je više posledica bolje opšte informisanosti ljudi, širih vidika u odnosu na to što je bilo ranije. U mnogim situacijama mogu da kažem da je sad negde postalo i po znacima navoda moderno da se svako javi, ne znam, imam svog psihoterapeuta ili imam svog life coacha, kako se to definiše popularno ovako danas u javnosti. Tako da se i tekako otvorenije ljudi javljaju za bilo koji savet, za bilo koji problem, dođu, pitaju šta i kako dalje, imam li ja to ili nemam. Znači, odlazak od psihijatra ne podrazumeva samo idem da mi neko od vas kaže jesam li ja lud ili nisam. Daleko od toga. Znači, paleta psihijatrijskih poremećaja je mnogo šira, te tako se ljudi mogu da jave od najbanalnijih poremećaja sna, problema sa uspavljivanjem, prosnivanjem i tako dalje, bez bilo kakvih drugih ovako psihičkih smetnji, do toga da imaju, ne znam, ozbiljne, teške depresije ili im je potreban stručni savet vezano za neko, što pravno pitanje, kad kažem pravno, tu se misli na psihijatrijsku pravnu pomoć, upravo kao što ste malo pre rekli, da li je to u pitanju nasilja u porodici, tako da je. Sva neka stanja zakonska gde je potrebno timsko sagledavanje poremećaja, pa do toga da kažem da, recimo, relativno skoro mi je bila jedna pacijentkinja, to sam prvi put imala takvu pacijentkinju koju je kod psihijatra poslao stomatolog, jer noću, rečeno je noću škrguće zubima, što je dovelo do toga da joj se zubi, ne znam, tokom vremena smanje u veličini, a onda je stomatolog rekao to je zato što ne znaš da se opustiš i zato što si u grču, javi se psihijatru. I došla je devojka, znači, zaista gde je jedan i tekako razgovor sa savetom koje su zapravo to tehnike relaksacije u današnje vreme, znači kad se živi stvarno brzo, svima nam je potrebno i oslobođenje od stresa, bilo koje vrste relaksacija koja treba da se primenjuje, a retko ko ima mogućnosti tehničkih i fizičkih da priušti samom sebi tako nešto što je i tekako potrebno za psihičko zdravlje. Tako da, kažem, iskrenije i otvorenije se ide psihijatru i u krajnjoj liniji ja mislim da smo dostigli taj stepen civilizacije da možemo da se izdignemo iznad tabua
kao što je odlazak kod psihijatra, znači odlazak, kao što ste rekli, kao kod bilo kog drugog doktora, kardiolog, ne znam, eto, infektolog, kožni lekar, imam problem, idem da problem rešim. E sad, kada je proglašeno juni za mesec mentalnog zdravlja, ministar Lončar je istakao da mi imate ne i situacija ne loša, idemo u drugu. Korona, pa evo, rat u Ukrajini, pa i ove majmunske boginje koje su se pojavile. To su situacije na koje niko u svetu ne može da utiče. Mislim, jednostavno, mi obični ljudi ne možemo da utičemo na neke stvari koje se dešavaju oko nas. Koliko je to sad stresno kad, recimo, mi imamo sve situacije na koje ne možemo da utičemo, a ipak na neki način te situacije upravljaju našim životom? To je upravo... Jednostavno, nemamo više kontrolu nad svojim životom, gubimo postepeno. Ovo, kako ste naveli, je upravo nešto što podrazumeva definiciju stresa samo po sebi. Jer stres je sve ono što, svaka situacija može se nazvati stresogenom ili stresorom, ukoliko zahteva povećane kapacitete jedne jedinke da se na tu novo nastalu situaciju prilagodi. I sve to zaista jeste stres. Mi smo stalno, kao što ste rekli, pred nekim izazovom prilagoditi se koroni. Šta ćemo sad dalje? Evo, rat u Ukrajini, cene su veće, ne znamo da li će biti grejanja, da li će biti goriva i tako dalje. Konstantno smo okruženi stresom, to je jednostavno život. Niko od nas, malih pojedinaca, ne može da utiče na takva neka dešavanja, ali upravo i jeste svrha način adaptirati se tom stresu da bi nivo svih onih mehanizama koje stres može da izazove u organizmu bio što je moguće manji. Sada kad pitam vaša klinika, vidite se da kažem, odmah prilagodili, moram kažem, celo ovoj situaciji. Ne samo kada su u pitanju ovako pacijenti, već kada su u pitanju zdravstveni radnici koji su jako bili izloženi celo situaciji, neko je bio baš sa pacijentima koji su boli od COVID-a. Vi ste organizovali odmah i telefon na koji mogu da se javlju, ne samo obični ovako vaši pacijenti, već shvatite da je potrebna pomoć i zdravstvenim radnicima. Jeste, i zdravstveni radnici u tom smislu opet su, da kažem, tu, opet se tu izdvaja jedna posebna grupa psihičkih poremećaja koja je vezana za zdravstvene radnike. Mi jesmo imali akcije, kao što kažete, još od početka COVID-a, to su bili SOS telefoni za opšte stanovništvo, a bila je posebna akcija koja se zvala pomoć pomagačima za radnike koje su radile u COVID jedinicama. I jesu se javljali i zaista tim ljudima je toliko teško bilo, to je takav jedan blizak kontakt sa smrću koje je, ne samo sa smrću da ja kao zdravstveni radnik mogu da obolim od nečega što može da ima letalnu prognozu, nego lečenje svih tih ljudi, prisustvo smrti u okruženju, a opet svoju funkciju lekarske dužnosti nisi u mogućnosti da izvedeš do kraja, znači nešto je jače i od tebe. Gde je, da kažem, tu praktično prisutan dupli strah ili dupli osjećaj krivice u odnosu na ljude koji nisu bili zdravstveni radnici. Tako da vam kažem, njima je zaista bilo teško i zaista su ljudi imali probleme, tu je i tekako bila povećena i stopa novonastalih anksioznih poremećaja, stopa depresivnosti, stopa obolelih od zloupotrebe psihoaktivnih supstanci, bilo koje vrste, uključujući i alkohola, do toga da imamo mlade ljude, to su pre svega one mlade kolege koji su u toj akciji zapošljeni, da kažem, da su maltene iz đačke klupe odmah otišli na prve borbene redove, na prve linije fronta, znači stavljaju u jedinice intenzivne nege u kojima su boravili 2 godine. Nedovoljno iskusni, kad kažem nedovoljno iskusni, ne za lekarsku profesiju, za sprovođenje samog tretmana po sebi, nego nedovoljno iskusni da sebe zaštite, da naprave izolaciju afekta od emocija takve vrste, šta znače takvi gubici. Tako da je njih zaista bolilo, prošli su kroz jasno posttraumatski stresni poremeći, oni flashbackove i dalje imaju vezano za sve te slike,
šta su videli, kako im je bilo i tako dalje. Mislim, to su naši mladi kolege, mi pričamo sa njima. Zaista im je bilo teško. E sad, kad ste spomenuli osjećaj krivice, koliko osjećaj krivice sad postoji kod ljudi koji su, nažalost, zarazili neke svoje? Tu mislim, eto, roditelji stariji, pa bez obzira kako je bila ta distanca, ipak se nekad desi da je neko doneo taj virus u svoju kuću, u porodicu, bile su čak i trudnice koje su, nažalost, stradale. Da li se ti sad javljaju kod vas sa tim osjećajem krivice s kojim jednostavno ne mogu da se izbore? I mislim da je strašan osjećaj kad razmišljate o tome da ste ipak nekog zarazili svog i taj neko nije preživeo. Jeste, i tekako ima i takvih pacijenata, to je, kažem, to je ona grupacija ljudi koji su izgubili nekog i u periodu žalovanja su sad. S tim što ljudi koji su zarazili svoje bliske i drage imaju i doživlje i krivice, ne samo osjećaj žalosti zbog gubitka, nego je plus na to nadovezan i osjećaj krivice zašto sam ja možda inicirao da meni neko blizak i drag više ne bude živ. I tekako imamo i takvih pacijenata u ordinaciji, znači, ali ljudi, ja sam pogotovo u tom prvom periodu često puta čula rečenicu, pogotovo, eto recimo kad su u pitanju ti zdravstveni radnici koji su bili u COVID bolnicama, oni su imali mnogo veliki strah da svoje porodice ne zaraze, nije problem samo što ću ja izložiti sebe, da li ću, to mi je zvanje, za to sam se opredelio, to je moj izbor. Ali nikom od nas, zdravstvenih radnika, nije izbor da nanese zlo svojim najbližima, znači daleko od toga. Tako da su ti ljudi koji su bili u COVID jedinicama iznajmljivali zasebne stanove, znači što manje su se trudili da budu u kontaktu sa svojima, nažalost. Ali i tekako sam od njih čula rečenicu koja kaže, ja ne želim da ubijem oca, majku ili već nekog svog time što ću ja njemu da donesem koronu. Tako da sa tim ljudima je bilo potrebno raditi psihoterapijski na jedan poseban način, gde svako od njih ili nas, da kažem, je trebalo da izmetaboliše na psihičkom nivou da niko od nas ne ubija svoje mile i drage time što će da im prenese koronu. Njih ubije korona. Ali raščlaniti sve to, razrešiti pojedinca upravo tog osjećaja krivice je itekako jedan veliki posao koji treba u psihijatrijskoj ordinaciji da bude sprovedeno onako kako treba. Mislim, ovo je tema koju ćemo se često vraćati ovoj temi, pogotovo sad posle svih ovih istraživanja koja idu, ali ono što me interesuje, koji su to simptomi koji ukazuju da možda mi imamo neke veće traume koje su nam ostavile, koje su ostavile neki trag na naše zdravlje, a da mi možda čak nismo ni svesni toga. Možda smo jednostavno sve te probleme negde akumulirali negde i potisnuli posle toga i sad postoji samo neki okidač da čeka da se taj okidač da nam aktivira sve to. Koji su to simptomi koji nam ukazuju da smo potencijalno bolesni, kažemo, od nekog poremeća sada? Mislite, vezano za koronu? Da, vezano za koronu. Pa ono što bih rekla da je vezano za koronu, a neki simptomi su upravo ti koji se tiču kognitivnog dela psihičkog statusa, šta to znači? Zaista, svi mi koji smo preležali koronu, mnogi od nas i ne znaju da su je preležali i tako dalje, ali postoji jedan opšti gubitak energije, što neko karakteriše kao, iako ja sam depresivan, ja nemam volju, interesovanja, nemam više energiju, to je upravo ona neurotoksičnost virusa koju sam spomenula na početku ove priče, slabost, malaksalost, gubitak interesovanja, loša koncentracija, loša pažnja, pa čak do toga da je pamćenje i tekako kompromitovano, jer smo zaista opet imali veliki broj pacijenata, mladih ljudi srednjih godina, kojima smo posle COVID-a, nažalost, morali da stavimo dijagnozu presenilne demence. Znači, toliko je korona pomerila tu granicu na mnogo raniju životnu dob da je to zaista poražavajuće. Tako da, ono što, ako bismo se ograničili
ograničili na neka stanja, a vezana su za post-covid stanja, kažem, anksiozni poremeći, sve ono što je bilo zastupljeno na početku, sada smo zaista kao nacija adaptirani na to, ali udaljene posledice korone, koje su pre svega vezane za te psihoorganske bolesti, jesu nešto što je trenutno najizraženije. Sad, koliko će svaka stresna situacija koja se dešava i u svetu, da će se i kod nas naravno, uticati na to da mi brže jednostavno, da kažem, podlegnemo nekim mentalnim bolestima. Jednostavno, možda neka druga epidemija se nekada pojavi. Koliko će to sad uticati na nas da se nama aktiviraju svi ovi strahovi, sve ovo što smo mi preživali sa koronom i da možda brže odreagujemo i da brže krenu te mentalne bolesti, da se brže, da je okidač da bude za to. Ili će možda jednostavno da bude, mi znamo šta nas čeka, pa nećemo da reagujemo tako brzo. Pa dobro, o ovome možemo da pričamo na nivou pretpostavki, ali ono što... Kako reaguju ljudi, mislim, što upravo to, što opet da kažem, na poučeni prethodnim iskustvima možemo da kažemo da je zaista su ljudi senzibilisani sada na sve ovo što se dešavalo, a uvek je pretpostavka da je neko, kad je neko prođe kroz tu fazu senzibilizacije na bilo koju vrstu stresa u životu, on se, kad se sledeći put javi nešto slično tome, već je senzibilisan, ima ono što se kaže naučeno znanje od ranije, ima već neko iskustvo vezano za to i onda bolje, brže i lakše zna da se organizuje u celoj toj priči i manje oboli. Dok s druge strane to će uvek biti deklanširajući faktor ili okidači, da kažem, za neke ljude koji su osetljivi, praktično primarno osetljivi na bilo koju vrstu, psihološki slabije osobe i tako dalje, da će jednostavno pre doći do ispoljavanja takvih nekih poremećaja, ali to opet možemo što pre da lečimo, naravno, samo da se ljudi jave na vreme. Samo da imamo neke iskustva, znači što više iskustva imamo i znanja i o samom sebi, o našim reakcijama na neko stanje bilo koje vrste, to će svaka sledeća intervencija moći da bude i brže i efikasnije. Još jedno pitanje za kraj, pred kraj emisije. Mentalne bolesti, koliko one utiču sada na neko, na naše opšte, uopšte zdravlje naše, na srce, na štitnu žlezu? Stalno govorimo o tome, eto, štitna žleza se aktivira ljudima, stres je okidač, a stres je naravno sad bio oko korone, pa onda srce, kažemo, opet štetno utiče stresa, stres je bio oko korone. Koliko sad, eto, sve te mentalne bolesti koje su nastale, nažalost, zbog korone koje je ona aktivirala, koliko će to uticati na celokupno naše zdravlje? Uticaće mnogo, to sigurno. Inače, ta grupacija bolesti koje ste sada pomenuli, to su takozvane psihosomatske bolesti i one su jasno identifikovane još mnogo ranije i o njima se i tekako mnogo pričalo i naravno tu već i postoje organizovane terapijske procedure gde treba raditi timski opet. Znači, ako je u pitanju štitna žlezda sa endokrinolog, psihijatar ili, ne znam, dijabet, opet endokrinolog, psihijatar i tako dalje, internističke grane i psihijatri. A zašto je to tako? Zato što je stres nešto što deluje na tu čuvenu osovinu u našem organizmu koja je zadužena za hormonski balans celog organizma, koja je hipotalamus, hipofiza i onda idu udaljeni organi. Znači, hipotalamus, hipofiza, štitna žlezda, nadbubrek, gonade i tako dalje. Svi znamo da ta grupacija psihosomatskih bolesti jesu najveći broj ovih masovnih nezaraznih bolesti današnjice, kao što su hipertenzija, dijabetes, eto, hormonske smetnje bilo koje vrste, vezano za štitnu žlezdu, za polne hormone. Sve te bolesti jesu psihosomatske bolesti, zato što potiču iz hipofize. Znači, a hipofiza opet vrši hiperfunkciju ili hipofunkciju pod uticajem faktora stresa koji su tu. Tu su prekursori, kako bih rekla, preteče svih hormona koje nadalje idu kroz organizam. Tako da sigurno će biti opet nadalje još veći porast tih takozvanih psihosomatskih bolesti. I drago mi je da kažem da su tu opet, primećujem ovako, internisti opet sagledavaju malo širu priču i koliko puta i oni savjetuju samog pacijenta, ako govorimo opet o onim pacijentima koji su izbjegavali psihijatrijsku ordinaciju, javljaju se endokrinologu, kardiologu i tako dalje, oni zaista upute i savjetuju, morate se javiti i njima.
taj bromazepam koji vam daju kao malo da se smiriš uz neku internističku terapiju, neka ga propiše psihijatar. A onda kad dođe u ordinaciju i kad krene da se priča na neki drugačiji način, onda se vidi da ispod toga, da je to što je prezentovano, da kažem, na telesnom nivou, zapravo vrh sante ledenog brega koji je ispod toga. Tako da biće itekako, nažalost, sigurno će ovakav nivo stresa uticati na poremećaj ovakve vrste. Kao što ste rekli, bitan je razgovor sa psihijatrom, dobri lekovi, naravno, to se podrazumeva, ali bitan je taj razgovor, znači razgovor mnogo može da pomogne. I evo, da kažemo, znači, koliko sam ja shvatila, anksioznost, depresija, oni su porasli sada kao posljedica korona, ali tako? Anksioznost, depresija i sve vrste psihoorganskih poremećaja. One su najzastupljeniji sada nakon korone. Hvala što ste izvolili vremena za naše gledalce. Zamoću vas, naravno, da uskoro dođete ponovo u našu emisiju. Ovo je, nažalost, tema koju ćemo se često vraćati. U osnovom, koliko nas značene, sam dokaz je da je i sam mesec posvećen u stvari posljedicama korone, odnosno našem mentalnom zdravlju. To je nešto o čemu moramo da pričamo češće, a kao što ste rekli, dobar je pomak u tome da se ljudi ipak obraćaju psihijatru za pomoć. Hvala još jednom. Hvala i vama. Vi koji ostanete uz vašu Zonu Plus, da bi se uvek tačno i o svemu na vreme bili informisani. Za kraj gledamo zanimljivosti sveta medicine. Prijetno!